Zdravo svima, ja sam Jovan i dobrodošli u Miplov serijal videa Kako se igra, gde vam opisujemo kako se igraju igre koje je izdao Miplov. Jedna od tih igara je igra Daleke zemlje. Daleke zemlje, ili na engleskom Far Away, je igra koja je osvojila mnoge nagrade u svetu društvenih igara, nominovana je za mnoge nagrade i ovo je igra koja je osvojila i srca mnogih igrača, što možemo videti po prodaji u svetu, ali i kod nas. Igra je za 2 do 6 igrača, vreme trajanja partije je otprilike 20 minuta i za uzrast od 10+. Igra je jednostavna, tok same partije je vrlo brz, a vidjet ćete kako se igra uskoro. U igri Daleke zemlje imamo 2 špila karata. Jedne su karte ovog kvadratnog oblika, koje se zovu karte istraživanja, a drugi su karte ovog pravougalnog oblika, koje zovemo karte utočišta. Ove ćemo karte da sklonimo sad za strane, one nam ne trebaju za početak. Da bi postavili igru, sada ću pokazati postavku za 3 igrača. Promešate špil ovih karata istraživanja i svakom igraču podelite po 3 karte. A na sredinu stola postavite otvoreno onoliko karata koliko ima igrača plus 1. U ovom slučaju to je 4 karte, 3 igrača plus 1, jednako je 4. Svi igrači pogledaju svoje karte. Evo, na primjer, ovo je moja ruka trenutno. Odaberu jednu kartu koju će odigrati ispred sebe. Na 3-4 sad je otkrijemo i zatim gledamo kakva je trenutno situacija na stolu. Da bi vam objasnio šta će se dalje desiti, objasnit ću vam samu anatomiju karte. Evo ovako, ovde imamo karte ove karte istraživanja koje u gornjem levom uglu imaju brojeve. Ti brojevi predstavljaju praktično koliko je dugo to istraživanje. U samoj igri brojevi idu od 1 do 67 i bitni su vam i za uzimanje karata koje ću vam objasniti, ali i za dobijanje dodatnih karata utočišta. Dakle, sama neka priča u igri je da mi istražujemo taj nepoznati kontinent i da krećemo od početka i gradimo svoju priču tako što ćemo odigravati karte. Igrači će odigravati karte ispred sebe i ovo ovde predstavlja kao koliko će dugo vremena trebati. To su ovi brojevi. Zatim imamo ovde u gornjem desnom uglu, to su resursi koje smo pronašli na tim kartama, odnosno koje smo pronašli na toj lokaciji. I te resurse ćemo skupljati ovde kod sebe. Imamo 3 vrste resursa. Imamo ovaj plavi kamen, imamo ove rogove, odnosno to predstavlja kao himeru, i imamo ovaj ovde čičak, zlatni čičak. To su 3 vrste resursa koje nam služe da bi mogli da dobijamo poene na određenim kartama. Evo ova karta je dobar primer. Ona kaže ovde, kada su ti resursi nacrtani ovako u ovom pravougaoniku, znači ne u gornjem delu karte, nego ovde, kaže da ukoliko kod sebe imam ova 2 resursa nacrtana, desit će se ovo ovde bodovanje. I to je to što treba da zapamtite kod karata. Ove resurse imam, ova karta traži te resurse da bi se desilo ovo ovde bodovanje. Šta još imamo na kartama što može biti interesantno? Imamo ovu ovde mapu, koju ću vam objasniti šta znači. Imamo boju same karte, gde vidite da su ove plave, crvene, žute. Imamo to da li su karte dnevne ili noćne. Evo, na primjer, ovo je jedna noćna karta i to možete sem po tome što je ovde mrak videti po tome što je ovde mesec, a ovde je sunce. I to je to što se tiče simbola na samim kartama. Vratimo se u situaciju gde je ovo početna runda
i gde ja treba da odigram neku kartu iz ruke. Ovo je moja ruka i ja, na primer, se odlučim da odigram ovu kartu. Stavim je ovako, ove dve mi se stoje u ruci. Igrači pored mene će odlučiti ove da odigraju. Na 3-4 sad se otkriju karte. One idu u talon svakog igrača kao prva karta i onda posmatramo ovaj broj. Igrač koji je odigrao kartu sa najmanjim brojem, što je u ovom slučaju ovaj igrač koji je odigrao 36, on će prvi da bira novu kartu od ovih ovde ponuđenih koji će da doda u svoju ruku. I on može, na primer, da uzme ovu, dodaje u svoju ruku. Zatim, igrač sa sledećim najmanjim brojem, a to je ovaj sa 56, bira kartu, dodaje u svoju ruku. Evo, na primjer, ovaj. I ja kao igrač koji je odigrao kartu sa najvećim brojem, bira kartu i dodaje u svoju ruku. Ova karta posljednja se odbacuje. Zatim otvorimo novih 4 karte. Igrači gledaju svoje ruke. Biraju jednu kartu koju će da odigraju. Na 3-4 sad otkriju se. I ide ista situacija. Gledamo ko je odigrao najmanju. Sad sam to ja. Pa onda ovaj igrač, pa ovaj i uzimamo karte sa sredine. Ok? Sada ću vam pokazati kako ću graditi svoj niz karata i šta će se dešavati. Ove igrače ću za sad zanemariti. Karte odigravate, zamislite sad da su ovo karte odigrane ispred mene, u svoj niz. Igra traje 8 rundi, gde ćete 8 karata odigrati. Kada se odigra 8. karta, ide se u završno bodovanje i to je to. Kada sam odigrao kartu koja ima manji broj od karte koja je pre nje, što je u ovoj situaciji, ništa se ne dešava. Redovno ću birati sledeću kartu i runda teče redovno. Međutim, kada odigram rastuću kartu, da je ova sad situacija da sam odigrao kartu ispred sebe, da ovde ima 4 karte na talonu koje treba da se uzmu i da je moja karta, uslovno rečeno, najmanja od svih igrača koje sam odigrao. Prvo što ću odabrati jednu od ovih karata, a zatim ću uzeti ove karte utočišta i vidjeti. Uzet ću ih ispred sebe onoliko karata koliko imam ovih mapa kod sebe, zato vam služe mape, plus 1, što je u ovoj situaciji gde imam jednu mapu plus 1, 2, i odabrati jednu od te dve karte da dodam sebi. Da se desilo da je to uradio i ovaj igrač, odigrao rastuću, i ovaj igrač, ovo bi radili simultano po redosledu ko je odigrao najmanju. Znači, ovaj igrač odigrao 8, ovaj je, na primjer, odigrao 44, a ovaj je odigrao 17, znači ja bi prvo dobio 2 da biram, pa bi ovaj dobio u zavisnosti od toga koliko ima mapa karata, pa bi ovaj dobio u zavisnosti od toga koliko ima mapa karata. Pikovali bi, odnosno uzeli bi ove karte sa sredine i odabrali jednu od karata utočišta, njih uvek birate jednu i dodate kod sebe. Te karte vam idu ovako iznad u red. Zatim, kartu koju ste odabrali dodate u ruku, ove odbačene stavite ispod špila i kreće nova runda. Ovde se izvuku nove 4 i opet se odigrava po jedna karta. I tako 8 rundi. U 8. rundi praktično nećete imati uzimanje karata na sredini, gledat će se samo da li ste odigrali rastuću kartu, da li možete da uzmete kartu utočište ili ne. Sada ću napraviti jednu simulaciju da je odigrano 8 karata, da vam pokažem kako se boduje igra.
8 rundi je odigrano. Ovo su karte koje sam uspeo da odigram ispred sebe. Ovo su karte utrčišta koje sam osvojio. Sada ću vam pokazati kako se boduje igra i da shvatite uopšte kako izgleda jedna partija dalekih zemalja. Ovo je prva karta koju sam odigrao, ovo je poslednja. Šta sada radimo? Uzmemo i ovaj naš blokčić koji nam dolazi u kutiji. Zatim sve karte okrenemo tako da ne vidimo šta je na njima. I krećemo s računanjem poena. Računanje poena u ovoj igri funkcioniše tako. Ovo je prva karta koju smo odigrali, ovo je poslednja. Kreće od poslednje karte. I to tako što ćemo je okrenuti. Gledamo da li ova karta ima neki uslov za ovo skorovanje i ona nema. I ona kaže, osvojit ćete 10 poena ukoliko imate sve 4 boje, po 10 poena, što znači ukoliko bi sada imao više puta, ovo bi mi se množilo. Međutim, brojim samo ono što je vidljivo, a to je ova i ove ovde gore karte. Da li imam sve 4 boje? U ovom slučaju imam, tako da mi ovo donosi 10 poena i upisao bi ovde pod kartu broj 1. Zatim okrećem sledeću kartu. Ona kaže ovako. Daje mi jednu ovu plavu, ali traži mi da imam jedne rogove i jedan čičak i gledam to na svojim otvorenim kartama. Evo ih rogovi, ali čičak nemam nigde. Tako da će mi ova karta doneti 0 poena. Ona bi, da se računa, davala 3 poena za svaku vidljivu mapu koju imam, što bi bilo, evo ovde jedna, druga, ali pošto nemam ovaj jedan čičak, ova mi donosi 0 poena. Upišete ovde 0. Idemo ovamo. Nema uslov, ovo smo već rekli da imam, ali sada im da li imam nešto novo. Evo ih 2 crvene, 2 zelene, ali imam jednu žutu i jednu plavu, tako da mi ova donosi 10 poena. Idemo ova. Ova kaže da mi daje 2 poena za svaki simbol rogova koje ima. Evo ga ovde, 1, 2, 3, tako da mi ova nosi 6 poena. Idemo sledeća karta. Ona traži 2 simbola rogova da bi se bodovala. Evo ga jedan, evo ga drugi, evo imamo ovde i treći, tako da se ona boduje i ona donosi fiksno 9 poena. Idemo dalje. Ova karta nema svoje bodovanje. Nema ni ova, tako da pišete 0. I ova koju sam prvo odigrao mi traži da imam 5 ovih simbola ovog plavog kamenja. 1, 2, 3, 4, 5. Tako da mi ona nosi 24 poena, što bi upisao ovde. Zatim prelazim na ovde karte utočišta, koje beležim ovde gore, gde kaže ovako. Ovo mi daje 4 poena za ukoliko imam set boja. Imam 2 plave, 2 žute, 2 zelene, 2 crvene, tako da će mi ova upisati 8 poena ovde. Ovo mi daje 1 poen po simbolu rogova. Imam 1, 2, 3, 4, upisat ću ovde 4. Ova nema bodovanje, ova nema i ova mi daje 1 poen za svaku žutu, 1 za nju, 1 za nju, tako da bi upisao ovde 2 poena. I tako izgleda bodovanje u ovoj igri. Karte ste odigravali ovako, a bodovali ste ovako. Što, ukoliko pogledate, imate mali podsjetnik i ovde ove 2 strelice koje pokazuju jedna na jednu stranu, druga na drugu stranu. I to je cela ideja igre, gde ćete vi na početku vrlo verovatno odigrati neke karte koje traže
određene resurse, da ih imate, i onda ćete ostatak vašeg, uslovno rečeno, putovanja gledati da skupite te resurse na sledećim kartama, da kada dođe bodovanje, ispred ove karte imam resurse koje mi trebaju. Kao što je bila ova situacija. Ovo sam prvu odigrao i ona mi je bukvalno rekla treba ti 5 ovih simbola da bi dobio ovoliko poena. I ja sam rekao, ok, to je moj zadatak u ovoj partiji, gledat ću da skupim te simbole. Ukoliko sam uspeo to da uradim, dobio bi nagradu. Međutim, da sam ovu, na primer, kartu odigrao ovde, kada bi se otvorilo, imao bi jedan taj simbol i ona bi mi donela 0 poena. Tako da, to je trik u ovoj igri i to je cela strategija da vi morate planirati unapred za šta ćete skupljati, a na kraju uzimati karte koje će vam ili donositi resurse ili se može desiti, kao i u ovom mom slučaju, da vam donesu i neke poene zato što ste već pokupili neke karte utočišta koje vam donose ili boje ili simbole i samim tim će biti aktivne. Tako funkcioniše partija igre Daleke zemlje. Sama igra se vrlo jednostavno igra, videli ste, odigrate kartu, najmanji igrač koji je odigrao najmanji broj bira prvi, zatim svi ostali izaberu, ukoliko ste odigrali rastući niz, uzmete karte utočišta, ukoliko imate mape, za toliko povećate broj karata utočišta koje ćete uzeti u ruku, uvek jedno odaberete i to imate ovde dole podsjetnik koliko maksimalno možete imati karata utočišta za slučaj da ste svaku igrali rastuću. Nakon toga, od 3 nove karte, opet jedno odaberete i 8 rundi. Međutim, kako ćete karte odigravati, koje ćete uzimati sa sredine i kako će biti vaše putovanje, to je draž ove igre. I ja vrlo često volim da kažem za ovu igru da je obožavam, ali izuzetno loše igram, zato što uvek imate osjećaj da ćete stići, na primjer, odigrate neku skupu kartu pred kraj, ali onda je ostalo još 2 runde da rešite uslove za njeno bodovanje, to vrlo često ne bude, tako nadate se da ćete pronaći kartu koja vam treba među ovim kartama utočišta. To ponekad bude tako, ponekad ne. U svakom slučaju, jedna sjajna igra koja kada vam jednom klikne u glavi kako funkcioniše to bodovanje unazad i šta treba da planirate zapravo, sigurno će vam biti fantastična partija i sigurno ćete želeti odmah da odigrate novo. Ukoliko imate nekih pitanja o tome kako se igraju Daleke zemlje, pišite dole u komentarima, a za sve ostalo kontaktirajte nas putem društvenih mreža i do sledećih videa. Pozdravljam vas.